Na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici u toku je posljednja faza modernizacije aviona MiG-29. Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao je 204. vazduhoplovnu brigadu i istakao da je zahvaljujući vojno-tehničkom sporazumu koji su postigli predsjednici i vrhovni komandanti Aleksandar Vučić i Vladimir Putin, srpsko ratno vazduhoplovstvo dobilo veliku donaciju u avionima, njihovom opremanju i modernizaciji, koja se odvija u skladu s programskim dokumentima. Ministar odbrane prisustvovao je i obuci kadeta Vojne akademije na vazduhoplovima i istakao da piloti helikoptera više neće morati da idu na posebne preobuke, već će sve što treba da znaju naučiti na Vojnoj akademiji. Na taj način, osim naravno što brže usvajaju znanja, omogućava im se brže karijerno napredovanje, pa će postati vođe svojih helikoptera mnogo brže, baš onako kao što su radile generacije pre njih. Menjali smo plan i program, menjali smo način školovanja, menjali smo vazduhoplovnu tehniku i učinili smo sve da ovi mladi ljudi budu zadovoljni i ponosni što su izabrali ovaj poziv. Kadeti kažu da su zadovoljni obukom i počastvovani što su deo nje. Konkretno naša 141. klasa trenutno piloti aviona vrše, to jest nalaze se na razdelu instrumentalnog letenja, obuke u instrumentalnom letenju. Letimo na avionu V-54 Lasta. Avion je izuzetno dobar što se tiče same obuke jer je opremljen uređajem Garmin 500, G500, koji nam omogućava i olakšava obuku u instrumentalnom letenju. Ova obuka je specifična zato što u proteklih deceniju, dve koliko tačno, nije održavano od strane kadeta, to je da kadeti dođu na obuku za ovaj helikopter. Mi smo eto posle 20 godina prva generacija. Ono šta je interesantno što se tiče ovog helikoptera, njegova veća uloga od dosadašnjega zela na kojoj smo leteli. Komandant 204. vazduhoplovne brigade, pukovnik Brane Krnjajić, uručio je ministru Vulinu uravnjene grbove jedinica 204. vazduhoplovne brigade u znak zahvalnosti za njihovo jačanje.